Dobar dan svima, naročito mladim maturantima. Nadam se da će nas kiša mimoići. Čestitam vam završetak školske godine i neki test odrastanja. Siguran sam da će mnogi od vas nastaviti školovanje i u drugim gradovima naše zemlje. Želim vam da lepo završite škole, da se vratite, da nađete posao, da ostavite porodicu, a sad počnete onako kako i dolikuje jednim lepim plesom. Hvala vam.